Dragi naš narode, ljubitelji automobilizma i šire, evo nas u prvoj ovogodišnjoj emisiji. Možda je red da se baš u toj emisiji kojom otvaramo jednu novu godinu podsjetimo na sve ono što smo vozili prethodne godine, odnosno da se prisjetimo modela koji su obeležili prethodnu godinu. Odmah da vam kažem, po našoj statistici, prošle godine, 2019. testirali smo tačno 63 automobila, od toga nekih 50-ak smo prikazali vama na televiziji, ostala smo postavili na naš YouTube kanal. Pa sada kad sam već u prilici da biram, ajde da krenem kriterijumom mađarske sobarice od najvećeg. Mercedes V-klase, nesumljivo, luksuzan i konforan automobil, ne samo direktorski i funkcionerski, već i model u koji bi mogli da se smeste gotovo svi članovi neke od opozicionih stranaka. Znači, Miroslav, da odigramo mi jednu particu u tvoju platu do nove godine. Stavi onda karte na sto da te vidim. Svi do ovaj auto ovde. Pa i nisu ti neke karte, Miroslave. Šta da ti radim, deliš sudbinu velike većine zaposlenih u Srbiji. Šalu na stranu, dragi gledalci, sasvim je jasno, ispod nas je automobil dugačak 5,37 metara, koji u osnovnoj ponudi sadrži 6 ili čak 8 sedišta. Što je manje sedišta, automobil je luksuzniji. Mi se sada nalazimo u modelu koji je opremljen sa 7 sedišta i pravim pravcatim, ovako da kažem, avionskim stolom koje možemo zaista mnogo toga da obavimo tokom vožnje. Ono što je posebno zanimljivo, to je kvalitet interijera. Pogledajte, sedišta su kožna, udobna, široka, prostrana. I zaista ovaj automobil u kojem se može voziti ne nekoliko stotina kilometara, već i hiljade kilometara, da se zapravo ne oseti zamor od putovanja. Ispod haube nam je smešten jedan vrlo, vrlo racionalan četvorocilindarski turbodizel agregat od svega 1950 kubnih santimetara zapremine. Malo cilindara, mala zapremina, ali ogroman energetski potencijal. Čak 239 konjskih snaga, 500 Nm obratnog momenta. Dovoljno je to reći, pa da već naslutite da sa performansama nemamo apsolutno nikakvih problema. Do stotke ubrzava za 7,4 sekunde, mnogo bolje nego nekadašnji sportski automobili. Maksimalna brzina mu je 220 km na čas, koja se uopšte ne osjeća u unutrašnjosti kabine, dakle automobil kao da plovi. Motor je uparen sa 9 brzinskih G-tronic automatskim menjačem, a posjeduje pogon na sva 4 točka. Sve u svemu, Mercedes V-klase je pravi automobil koji bih samo poželeo da imam veću porodicu ili možda posao da sam nekakav bitan direktor kojeg će voziti vozač na duga putovanja. Ovako, ostaje da ga preporučem svima onima koji žele veliku udobnost, dobar osjećaj i vrlo ekonomičan, prostrani automobil. Dakle, šta reći? Evo, sam imati dovoljno novaca i život je mnogo lepši. I ukusima onda nećemo raspravljati. E sada, kad sam već kod tih ukusa, na redu je automobil koji mi se po svom dizajnu, stilu i samom nastupu, pa i onoj boji, najviše dopao prošle godine. Pogađate, ima tu puno francuskog šarma, latinske dopadljivosti i ono što je najvažnije, Peugeotovog direktnog uticaja na svest čoveka. Peugeot 508. Nisu problem cirkusa, klovnovi i bradate žene već kada lav pobegne iz kaveza u grad. Dakle, sve smo videli. Što se izgleda tiče, novi Peugeot 508 je mesto gde bi se svi apsolutno složili. Čak bi i youtuberi za njega rekli, bruka brate, kako izgleda. E, baš tako. Dakle, sedi se mnogo niže nego što bih ja to voleo. Dakle, prilično je spuštena sedalna pozicija, kao i sam automobil. Peugeot ovde napravio jedan vrlo oštar eksperiment. Suzio je komandnu tablu, podigao je skroz gore,
Zarezao je upravljač i od gore i od dole kako bi vozač mogao da imao poziciju, odnosno pogled na instrumente. Instrumenti su dizajnirani isto tako šik kao što je dizajnirana i cela unutrašnjost. Zapravo, s upravljačem 508 se osjećam, slobodno mogu da kažem, kao da sam seo u kokpit aviona. Šta imamo ispod haube? Iako smo navikli da nam na testu ovakvim limuzinama dolaze dizel agregati, ovde imamo vrlo interesantnu konfiguraciju benzinsku. 1,6 litarski benzinac sa čak 225 konjskih snaga i 300 Nm obrtnog momenta. U sve to je dobro ukomponovan osmostepeni novi automatski menjač koji savršeno sluša gas vozača, misli vozača i poštuje stanje na putu. A do 100 km na čas nova 508 ubrzava za 7,2 sekunde uz 250 km na čas maksimalne brzine. Sasvim solidno, više nam je ne treba. Inače, svaki Peugeot pa i ovaj novi 508 je izuzetno udoban automobil. Dodatno postavljanje na varijabilno oslanjanje, dakle, odlično se ponaša u krivinama, vrlo je neutralan. Jedino što sam primetio prilikom naglog dodavanja gasa i priliva te velike energije, malo mu se propinje prednji deo i ovako pokušava kao da radi, da pliva na asfaltu, odnosno na kolovozu. Dakle, nema mnogo mudrosti. Peugeot je sa novom 508-icom pogodio pravu metu segmenta. Napravio jedan udoban, konforan, dinamičan i nadasve interesantan automobil. Peugeot je ostao Peugeot, ovo je naš lav koji je pobegao iz cirkusa, je vrlo opasan konkurent svim ostalim takmacima u segmentu. Nezgodno je kad lav pobegne iz cirkusa, a u našem SUV cirkusu koji je najpopularniji trenutno u automobilskoj industriji, izdominirao je jedan model, BMW X7. Test koji sledi je samo za one sa jakim živcima. Ne pokušavajte ga sami, ni u svom automobilu. E, moj mi je traže, mati te rodila za svašta. Kedero, šlep, tako, bravo, majstor. Kono. X7, iako je velik, krupan i masivan, savršeno dobro leži na putu. U početku mi se učinilo da je malo previše mekan, da se previše ljulja, što je i činjenica u komfor modu. Međutim, prilikom dinamičnije vožnje, ukoliko odaberemo sportski mod, ovaj automobil se zalepi za kolovoz i vozi se zaista kao jedna lagana sportska limuzina. U svemu tome učestvuje i rasan trolitarski turbodizel agregat sa 265 konjskih snaga i 620 Nm obrtnog momenta. Sasvim dovoljno da se ova velika masa do stotke ubrza za svega 7 sekundi uz maksimalnu brzinu od 225 km na čas. Odmah da vam kažem, kočnice u BMW X7 su fantastične i one upravo odgovaraju svim ovim performansama i težini modela. Međutim, BMW otišao s X7 i malo dalje. Rekli su, nećemo napraviti samo limuzinu, već i rasan terenac. Za nekih 2000 eura doplate možete dobiti off-road paket koji će vaš BMW X7 podići od asfalta za nekih 22 cm sa automatskom nivelacijom visine u odnosu na podlogu, tako da ukoliko se automobil kreće brže, njegova visina je niža, ukoliko se automobil kreće sporije i po lošem terenu, on se automatski podiže i prilagođava upravo uslovima puta. Neka ostane zabeleženo i zapisano. Vrele gume su prva redakcija na Brdovitom Balkanu koja je testirala jedan poluautonomni model bez da je stavila ruke na upravljač. Bravo za BMW, uz napomenu, uvek je u životu bolje kuburiti sa velikim nego sa malim. Iako mu vidite ispada ta obloga gumena od vrata, testirao sam ga bez ruku i zaista ušao u novo doba automobilske industrije. A da sad malo vratimo na neke prizemnije teme i to još nautičke. Od nekih desetak testiranih brodova prošle godine, najviše mi se, da budem iskren, dopao onaj koji se najviše dopao našim gledaocima. A to je Marin 445 koji nam donosi poruku, pecaroši svih zemalja, ujedinite se.
Sa nama je danas direktor kompanije Intech V iz Beograda, Aleksandar Vasić. On će nam predstaviti plovilo na kojem se nalazimo. Aleksandre, deluj mi ovako prilično tučano i limeno. Natočili smo za dve crvene, idemo ti ja u provod. Pa negde može i za jednu, kako kad. Ide i za crvenu. Da, ide i za crvenu. Piše nam malo konstrukciju i opšte materijal. Pitanju je aluminijumski čamac češkog proizvođača Marin. Reč je o plovilu dužine 4,5 metra sa takozvanom V konstrukcijom korita, što je izuzetno povoljno za reke i za mora, jer pretpostavljam da i gledaoci znaju i svi korisnici čamaca i nautičari da se V korito mnogo bolje ponaša na vodi u odnosu na ravno ili takozvano rečno korito. Rekli bi čak bolji podnosi talase, ali tako? Pa jeste, tako je. I konstrukcija sama čamca je interesantna iz prostog razloga što su sve komore popunjene stiroporom, tako da je čamac nepotopiv. Hoćeš reći, gotovo je nepotopiv? Pa da, jeste, neka njegova nosivost je oko 600 kg. Onda može još jedan ovako kao mi. Pa možda i pola čoveka sad se zavisi. Dobro, vidim da spojevi nisu zavarivani, oni su spajani na čudan način. Jeste po principu zakovice, kao što se radi kod aviona, tako da je to po pitanju proizvodnje nešto iznad standarda. Najtradicionalniji način spajanja aluminijuma koji najduži traje, ali tako? Jeste, tako je. Ok, koliko je čamac težak? Čamac je težak 92 kg, što je izuzetno, izuzetno lagano i pokreću ga vanbrodski motori tu do nekih 25 konjskih snaga. E, Aleksandre, sad kad smo već kod motora, predstavi nam ovaj novi. U pitanju je Mercury 20 konjskih snaga sa najnovijom EFI tehnologijom, sa dva cilindra i kubikažom od 333 kubika, a ono što je posebno interesantno jeste da je težak svega 45 kg. Da, toliko su nekad bili teški motori od 15 ili 10 konjskih snaga. Jeste, na primer, po pitanju odnosa sa konkurencijom, on je najlakši motor u klasi, i Mercury je prešao od 15 konja pa na više na EFI motore, odnosno elektronsko ubrizgavanje goriva. Znaš što primećujem jednu stvar što mi se dopada? Ručica za upravljanje čamcem, ovaj gas i menjač se nalazi na sredini. Ovo interesantno rešenje koje omogućava dešnjacima, pa i levacima, da voze čamac. U pitanju je multifunkcionalna ručica koju je Mercury patentirao. Tihi i miran rad. Koja je potrošnja prosečna u odnosu na ovo korito, je li? Pa dobro, s obzirom da je ovo veoma lagan čamac, ovde je neka potrošnja, može da bude recimo nekih 4 do 5 litara goriva. Aco, ne znam šta ti drugo kažem, nego da dodamo mi malo vatre pa da ovo probamo, a? Može. Pecaroši se naravno ujedinili oko toga. Ko će u priči imati veću ribu? Za našu opoziciju, ne znam, hoće na izbore, neće na izbore. Ali ono što sam siguran, da nam dolazi i novo doba automobilizma koje se pokreće na električnu energiju. U testiranom modelu Hyundai Ioniq sam izabrao upravo najbolji iz dva sveta automobilske industrije. Dobar pogonski agregat, odličan električni agregat i električna upotrebljivost u gradskim uslovima. Pogledajte, ovo je budućnost. Danas testiramo jedan model za koji mogu da kažem da je zapravo preteča te budućnosti koja nam dolazi, ali je i sadašnjost. Stiže nam iz Južne Koreje, kažu da je on zapravo nešto najbolje što je Južna Koreja uspela da napravi u tehnološkom smislu, Hyundai Ioniq, ali ovog puta plug-in hybrid. Šta je zapravo plug-in hibrid? To čak i naš zakonodavac dobro ne može da razlikuje hibrid od plug-in hibrida. Plug-in hibrid je onaj koji se može prikopčati na električnu mrežu, koji ima mogućnost punjenja akumulatora preko te spoljne mreže, ali svakako još uvijek ima i nešto od motora sa unutrašnjim sagorevanjem. U ovom slučaju u našem Ioniqu ili Ioniqu imamo ispod haube benzinski agregat od 105 konjskih snaga, ali u pomoć mu priskače električni agregat od 45 kW ili 61 konjsku snagu. Ukupno u ovom hibridnom miksu imamo na raspolaganju i 265 Nm obrtnog momenta. Bez da startuje svoj četvorocilindarski benzinski agregat, Ioniq u ovoj električnoj fazi ima autonomiju od nekih gotovo 60 km kretanja. To nam je sasvim dovoljno da bi se možda i ceo dan kretali po Beogradu ili Novom Sadu bez problema samo na električnu energiju. Zamislite koliko to znači, ne samo za novčanik, nego i za ekologiju. A cela ova naša električna priča se vrlo jasno vidi i na monitoru. Te sada sam oduzeo gas, imao malu nizbrdicu ispred nas. Točkovi sada koji se slobodno kreću od elektromotora naprave generator i proizvode električnu energiju. Prilikom kočenja je to punjenje još snažnije,
budući da same kočnice su takođe uređaj koji rekuperira električnu energiju. Sada ću malo dodati gas, pogledajte kako sada, dakle, električna energija iz baterije ide prema motoru i dalje prema točkovima. Međutim, ukoliko krećemo na dalje puteve, ne moramo da brinemo gde nam je koji električni punjač, koliko će to sve trajati i koliko će sve to na kraju krajeva da nas košta, jer onda u pomoć, odnosno kao dominantan pogon, priskače taj četvrocilindarski agregat od 105 konjskih snaga. Ali ono što je najvažnije, ako želite priključak u budućnosti, da ne budete baš potpuno staromodni, a da još uvijek imate onu sigurnost četvrocilindarskog agregata i klasične vožnje, onda je možda ovo automobil zaista za vas. Svi koji prate našu emisiju dobro znaju da osim ovih sjajnih noviteta i mirisa novog automobila, Miroslav ima malo specifičan ukus. On više voli onako miris užeglog ulja, patine i u svakoj emisiji nam je doneo po neki oldtimer. U ovoj retrospektivi se podsjećamo na jedan interesantan oldtimer koji se zove Buzli. S obzirom kako su mu ime dali na Miroslav, nije ni čudo da je propao. 21. skup u organizaciji Oldtimer kluba Subotica ostaće upamćen kao prilika da se sretnemo sa nekim raritetima na četiri točka. Ipak, vratimo se više od 100 godina unazad. Početkom 20. veka kompanija Wolseley bila je najveći proizvođač automobila u Velikoj Britaniji. Trend se nastavio i 20. godina, ali su ishitrene investicije u širenje proizvodnje dovele kompaniju na ivicu bankrota. Morris Motors preuzima kontrolu, a Wolseley se svodi na firmu koja radi limitirane serije automobila na bazi Morrisove tehnologije. Zaboravljena britanska marka, pa još rariteti u svoje vreme. Dame i gospodo, ovo je Wolseley Nine Tourer, automobil koji je bio redak i u vreme kada je nastao, je li tako? Da pojasnimo, Model 9 proizveden je sredinom 30-ih u solidnih 7200 primeraka. Za Tourer izdanje, Wolseley je angažovao karoserističku radionicu distributerske kuće Eustace Watkins iz Londona. Pošto su svi Toureri rađeni isključivo za poznate kupce uz uvažavanje njihovih želja, praktično nije bilo dva potpuno ista. Janoše, kako izgleda voziti jedan ovako i tekako komplikovan automobil? Nem igazán egyszerű, mivel jobb kormányos autó, a mi közlekedési viszonyunk között elég nehéz fölmérni a közlekedési viszonyokat. Ezen kívül aszinkron sebességváltóval szerelt, és a le- és fölkapcsolások a sebességekbe különböző technikát igényelnek, dupla kuplungolást, gázfröccsöt, és manuális váltást. De devetka, ipak mnogo više Wolseley nego Morris, govori podatak da su upravo Wolseleyevi inženjeri konstruisali četvorocilindarski motor zapremine 1018 kubnih santimetara. Sa 32 konjske snage ovaj Tourer mogao je da pojuri i do 95 km na čas. Zanimljivo je da su kočnice već tada bile hidroulične. Naša priča završava se 1975. kada se kompanija Wolseley potpuno utopila u posrnulu ostrvsku autoindustriju. Na kraju je naše godišnje retrospektive, što bi Tina Turner rekla, simply the best. Odnosno, novi Golf 8. Godina u kojoj je on predstavljen kao potpuno novi model, ne zaslužuje ništa drugo nego da se stavi ovaj automobil na njeno postolje. Šta se buniš? Zapravo, pre nego što bilo gde pođemo u našu test vožnju i upoznavanje sa novim Golfom generacije 8. Najprej da kažem sledeće. Odabrao sam ono što smatram da će biti najzanimljivije za naše kupce, a to je dvolitarski turbodizel agregat sa finih 150 konjskih snaga. A šta to znači u brojkama? Do stotke ubrzava za 8,8 sekundi, ima 360 Nm obrtnog momenta, izuzetno dobar automatski menjač
koji je savršeno usaglašen sa celom ovom šumom elektronike i digitalizacije. Inače, u Volkswagenu tvrde da su svi ovi klasični automotori i benzinci i dizeli u proseku štedljiviji za nekih 17%. Šta mogu reći da je prvi vozni utisak novog Golfa 8? Svakako da je mnogo udobniji i konforniji. Sedišta su udobna, šira su nego kod prethodnika i zaista on sada polako koketira sa onim stepenom koji je iznad njega, dakle približio se, mogu slobodno reći, Passatu, koji smo imali prilike takođe da testiramo proletos. Nova osmica ima standardnu SIM karticu u sebi, dakle ona je ujedno i prenosivi hotspot koji se kreće putevima, odnosno ima stalnu komunikaciju sa digitalnim oblakom iznad nas, a to mu pomaže u jednoj stvari koju možemo nazvati povezivanje između modela koji su opremljeni sa istom ovom tehnologijom. Dakle, umreženi smo sa automobilima koji su sada na putu, pogotovo sa onima koji se nalaze ispred nas na nekih 500 do 850 metara ili 1 km, dobijamo sve informacije o stanju kolovoza, recimo ukoliko se iz ove krivine nalazi led, ja ću na vreme dobiti informaciju od onog koji je tu već prošao da je neki problem na putu i da pokušam da obratim pažnju na to kako bi se povećala bezbednost. Imamo i novo izrađeni, odnosno novo projektovani head-up display. Sve vrlo pregledno, vidim naravno kojom se brzinom krećem, vidim koje je ograničenje maksimalne brzine, imam pregled i na navigaciju gde treba sada da vozim, gde treba da skrenem, ali se ipak nalazim na nepoznatom terenu i ta navigacija na ovom head-up displeju je zaista dragocena. Ja sad dalje nastavljam da uživam u vožnji kroz ove predivne predele Portugala, a ostaje za sam kraj da kažem možda i osnovni zaključak. A on je sledeći. Raniji modeli Volkswagena koji su dolazili, da kažem, u jednom atletičarskom žargonu imali su možda i dva kruga prednosti. Iskreno rečeno, u tu poslednju krivinu Volkswagen ulazi sa malom prednošću. Međutim, bojim se da će u vrlo dogledno vreme ipak u toj trci odlučivati jedan fotofiniš. Golfu na tržištu nikada nije bilo teže i bit će to zaista jedna zanimljiva trka. Nema šta, automobilska klasika u novom, modernom ruhu. Što bi naš narod rekao, mečka je mečka, lepa brena je lepa brena, ali golf je golf. Novi stiže za mesec do dva dana na naše tržište. Ovaj novi za većinu nas će biti dostupan tek neke 2030. godine. Tako da vam moja ekipa i ja želimo sretne novogodišnje praznike. Oprezno vozite, mislite u saobraćaju i na druge, ali i na sebe, je ono što je možda najvažnije. Počnite već sada da štedite. 2030. i kupovina ovog novog Golfa nije tako daleko. Ekonomija nam je u procvatu. Nema razloga da brinemo.